Danas se u Srbiji obeležava Dan zaštite prirode koji je ustanovljen 2009. godine sa ciljem da upozori najširu javnost na značaj očuvanja nacionalne prirodne baštine. A što naši građani misle? Kakva je situacija kod nas kada je zaštita životne sredine u pitanju i da li je čuvamo na pravi način, saznaćemo u anketi koja sledi. Ne čuvam, evo seku se šume po Fruškoj gori, pogledajte ovde okolo, zelenilo, pogaženo, znači brige nikakve od prvog građana, onda institucija, da ne priča inspekcije i dalje. To bi bilo to. A o plastičnim kesama da se ne priča. Ja svoju nosim uvek ovde. Što se tiče životne sredine, mislim da bi trebalo povesti još više računa. S obzirom da imamo, nažalost, na pojedinim mestima divlje deponije i imamo smeće pobacano na pojedinim stvarima, na pojedinim mestima, tako da bi trebalo povesti više računa o tim stvarima i zaštititi životnu sredinu što je maksimalno više moguće. Jer ipak mi treba u toj sredini i da živimo i da radimo, da stanujemo, pa je potrebno svako u svom dvorištu, svako ispred svoje kuće, ispred svoje zgrade da prvenstveno sredi mesto gde mi boravimo, a zatim i da se povede na što većem, odnosno na globalnom nivou, da se povede računa o tome da bismo mogli zdravije da odgajamo i naše buduće generacije. Ne čuvamo na pravi način. Svuda bacamo sve, pokret cesta, svuda po njivama, sve one flaše od otrova i to sve bacamo u kanale da se to lijepo truje i voda se truje i trujemo sami sebe. Nažalost, ne. Zbog čega se nečemo praviti? Zbog što smo postali aljkavi. Jednostavno rečeno. Neuredni. Neodgovorni. Bacamo pored kante za smeće i lomimo stabla, drveće i granja. A šta bi trebali uraditi da sprečimo to? Treba da se smirimo i da bacamo u kantu i da ne lamijemo više granje. Da li mislite da životnu sredinu čuvamo na pravi način? Ne. Zbog čega? Zato što zagađujemo okolinu i svuda smeće u prirodi ostavljamo za sobom. Da. Što priroda uskrati, niko ne može ponovo da vrati. Stoga čuvajte svoju životnu sredinu i ona će vam duplo više vratiti. Za Koperniku s televiziju iz Šida, Jelena Malić.